Ljudi, dragi naši, mi ćemo se pobrat malo ranije. Da mi se čini da je kiša počela. Tako je. Mi ćemo se pobrat malo ranije jer izgleda da je kiša nas tjera. A ne mora biti ništa. Ali zbog mobitela i zbog toga moramo se složiti negdje. Tako je. Unutra pa ćemo danas da. Prije malo otići. Tako je. Ja moram paziti gdje hodam, zato ne gledam u kameru. Jer smo hodali po malo grbavoj površini. Tako je, eto. I tako, bilo nam je lijepo, sunce nas je grijalo. Eto, vidite da se šećemo malo po... Nismo popodne snimali šetnicu po Heronu, dosta je bilo vruće i sunce nas je udaralo. Ali evo, sad ćemo kad je sunce zašlo, ukoliko nas kiša ne kažem, zatvaraj mobitel, gasi video. I tako. Eto kaj da vam kažemo, radimo planove za 9. i 10. mjesec, a u 10. radimo opet plan za 11. i tako stalno. U idućoj godini će biti malo više putovanja i svega, više vikendom, ako Gordana bude radila, više vikendom, ali dobro. Da. Za kanal je dosta 2 dana puno da se snimi za više dana video i to je to. Da, to je tako. Tako da ćemo možda i za blagdane negdje otići za recimo uskrsni ponedjeljak nešto se organizirat ili tako neke. Dobro, do toga još ni Božić nije došao, tek i tako. Joj, ljubi se da češće ti to. Viš. Tako. Kaj je ljubica? Ništa. Šta bi bilo? Pitam te. Ništa, ne znam. Pokušavam... Mislim da se oblak vratim. Ali dobro. Vidiš, ova tjeraš cigane. Aha. To kada kipu sabereš, udri. Tako. Da. Kaj ljubice, nisam nešto pričljiva danas. Pa da, ne, jesam. Ma rekla sam ti da sam pospana. Pa tako. Zato i nisam toliko baš pričljiva. Kasno sam zaspala. Pa kaj si radila zbog kasno? Nekad mi treba duže vremena da zasnem. Zašto? Pa ne znam, eto tako. Nekad odmah zaspem, nekad mi treba i 2 sata. I nakon što legnem zaspem. A kako zaspiš kad si kod mene? Pa ne znam, eto tako. Pa zato što me ti zagrliš. Da. Poljubiš. Da. I zaspem. Ali to uzmem k sebi onda. Evo, dragi moji, ja volim malom bebicu da dođem. Tako je. Kako onda bebica snima, nije mi jasno. Pa zezam te, daj me dođem. Pa ja tebe isto zezam. A? Ja tebe zezam. Kaj sad, moram te malo zezat. Da. Tako. Tako. Kaj tako? Viš koji pogled, ono. Slušam, hoćemo se ići kupati idući vikend. A ne znam, vidjet ćemo kako bude vrijeme. Odemo u toplici lijepo. A to bi mogli, da. Pa zato te pitam, hoćemo se ići. Pa možemo se ići kupati, da. Ali u koje toplice? Varaždinske? Na Krapinske. Dobro. Krapinske s nam. Što kaže, onda samo pređeš granu. O, mislim, nije, ali tako je. Busom ti treba, možda sat vremena 45.
Dobro, onda možemo do toplica. Kiša. Kiša. Em si nas tjerala. Da. Em će sad prekinut video još. Pa, izgleda. Ništa, onda ćemo mi... Hoćemo mi stić do izlaza. Prije što to čudo jače počne padat. Pa, ne znam. U tome je što se. Ne znam. Ne znam, stvarno ne znam. Uđemo tu, evo gdje ova cura sad. Gdje ova cura skrenula, možemo za njom. I tamo je tramvaj. I... Da. I onda ići. Idući vikend. Idući vikend u Toplice. Možemo. Malo tamo snimat. Ako je moja draga za... Možemo. Ja ono je tamo 1.14. ga moram... Dobro, otećemo. Na pregled. Dobro. Ja ću i... Možemo ovaj tijan skočit po uputnicu kad radi doktorica sutra. Doktorica sutra ujutro radi. Ne, popodne, pardon, peti je. Peti je popodne radi. Uh-huh. Oni mogu da se vrati do tebe. I možemo pričekati i otići po ugodnicu. Ili... Čekaj, jer ti imaš uputnicu? Kad smo se naručivali. Mislim da nemam, imam samo onu narudžbenicu, ali uputnicu nemam. Ali imam i u telefonu narudžbenicu da je promijenjen termin. Za par minuta. Pa onda ćemo otići. Mislim da je isti datum, samo da je u vremenu malo razlika. A skoro sam, pol sata su te ono... Unazadili ono. Unaprijedili, dobro, da. Mislim da sam bila negdje u pola 11, čini mi se naručena, a sad je 20 do 11 stavljeno. Mislim, ne znam sad točno koliko je ovoga, moram pogledat tam. Eto, uvijek mi se pomalo odvajamo od Jaruna. Da. I eto. Idemo na tramvaj. I idemo prema njemu doma. Ostaviti stvari. Onda možda, ako ova kišurda treba da padala malo do grada. I eto. Šta drugo reći? Da. To je to. Eto. Baš smo lijepi kara. Jesmo. Eto. Čuli smo se sa svećenikom Dragicom, možda uskoro će da i u Karlovac. Tako. To je još 30 km i 20 km od Karlovca. A budemo se ovaj. Ovoga. Budemo neke s kim i ovdje. Budemo neke, neće mu da taksi ili će on doći sa autom nečime. Neće vola cijeli autobus budi za nas dvoje. Pa neće, sigurno da. Možda dođe pokretna kapelica na kotačima. Da, da. U nas. Da, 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 da bi bilo ono. Divota za to je da vidje. Pa to ti je jedno što je rekao da ima. Mislim da je sad to nekakav novitet. Uveden da ima i kapelicu. Mislim da je nakon... Nešto spominje i na biciklu, da. Ne, nešto ima prikačeno za bicikl i onda može kao da... On zuber, ono... Ne, zvoni, mislim da. Kao zvono ili tak nešto za... To ovo da je baš kad ide u, sa presvjetljim izloženim ili kad ide u... Mm-hmm.
nisam, to sam, kad smo razgovarali zapravo, to, da sad ne prtljam puno, vidjet ćete se u ovome. Da. Video dok se bude, dok bude bilo. A ja se nadam da će ići. Neko je da, ima, da nas ima na pameti da vodi računa o tome. To je dobro. Pa dobro. To je dobro. Vidjet ćemo. Da. Joj, ne znam, ljube, kad ja ti kažem, sve ti je to. Brigo moja pređe na drugoga. Viš. Kad ti neko u nekim stvarima radi cirkus tamo gdje ga nema i od muhe slona, onda stvarno i ljube odi tu lejde bicikliste drito na mene. Da, nešto nije. Kako što mi je sad? Pa ne, nešto vježbe imam. Sljedeće proglašenje. No tako, eto, ljudi moji. To se mislim iz smjera bazena čuje. Ne znam, ljudi, ne znam sad. Ovak daleko ne vidim. Ne znam. Budemo vidjeli kad dođemo tamo, pa ćemo vidjeti. Ne vidjeti ti ništa. Ništa, mi se sad opraštamo od vas. Mi se vidimo. Još ćemo se eventualno vidjeti tramvaj. Da. Okej. Okay. I tu ćemo vidjeti. Možda i zatvoriti lopak u tramvaju. Dobro. Ništa, vidimo se. Naknadno. Vidimo se, pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši. Mi zatvaramo ipak tu vlog. A ne ono kako sam rekla u prethodnom, na prethodnom zatvaranju, nas je kiša potjerala, ali na kraju ni ništa bilo od toga. Da, to samo nas je malo blagoslovila i poškropila. Da. Eto, mi se zahvaljujemo svima koji gledate naše videa i sve ostalo. Koji nas pratite. Da, i dođite na naš kanal, pretplatite se i pogledajte naše dobre videe. S vama su bili i ovog snimanja Gordana i Draža. Draža. Pozdrav. Pozdrav.